Počekaj malo. Neću, ne dođi ovdje, neću i neću. Slušaj, a da bi ti jeo nešto? O da, hoću da jedem, mnogo volim da jedem. Onda se penji i skidaj tu pticu iz gnezda, pa ćemo da klopamo. Neću da hvatam ptice. Ja volim ptičice, volim da glatujem. Šta ti je, mače? Pa to je samo ptičica. Sirota mala, putnica, mrvica, ptičica. Da. Puštaj me! Puštaj me! Neću! Polako, ne, šta ti je, polako, bre. Polako kad ti govorim. Ja jednog Boga, pa nisam državi, pokazat ću jednog Boga kad ja... Pa ne luduj, šta ti je? Šta ti je, ne luduj? Ajde. Ne primoravaj me, bojim se visine, imam visinofobiju. Neću gore, ne možeš me natjerati da se popnem, neću, pa rekao sam ti da neću, pa... Naterao me. Budalo, hvataj pticu. Daj meni pticu. Daj mi pticu. Daj mi pticu. Da ću ja njemu pticu. Pogledaj. Opet padam! Hvataj me! Pomoć! Neću da umrem! Pomoć! Neću da umrem! Pomoć! Nasamaj! Pomoć! Ej, kako si ti ovdje uspeo? Jesi li siguran da će ovo biti u redu? Pa naravno, sve je u redu. Nemoj da mi štepaš u kutiju. Proklinite, nemoj! Šta je sad? Plašim se mraka. Začas posle ću te izbaciti. Mislio sam da sam video macu. I jesam. Video sam cica macu. Jadna maca razbila je kacigu. Pa ne vredi, ne valjam. Ma ne, sve se zaverilo protiv Ja sam je tebe. stavila, ne umem ni ptičicu da uhvatim. Ne brini, uhvatit ćeš je. Zaista misliš da ću najzad i ja uhvatiti? I pucaćeš od zadovoljstva. Sad mi je mnogo lakše. Prestani, ne diraj me. Ovaj kaže, hajde. Ne diraj me. Ovaj kaže, kuda. Ne diraj me. Ovaj kaže, ne diraj me. Pa ne mogu više da izmišljam. Hvataj ovo. Bašta pobednika. Ja ću te spasti, ajde. Gdje si? Reci nešto. Prestani da se izmotavaš. Šta ti je? Zar te ni stid? Ne znam, Zašto to radiš? ja sam ne valjala jedna cica maca. Nikako da uhvatim ptičicu. Nikad. Ma ne brini. Ne mogu. Ovako ćeš se popeti. Kontakt. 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 Kontakt.
Gdje sam? Ja bijem vatru. Halo? Komanda vazduhoplovstva? Ja vidim neidentifikovani objekt leti oko moje lepe glavice. Voli ovdje neki predstavnik osiguranja. Uzbuna iz vazduha, gasite svetla. Potpuno zamračenje, gasi. Uzbuna iz vazduha, potpuno zamračenje. Nemo još.